idemo u velike obilaza kule. Toliko je toga za vidjeti, mislim da nija nisam sve vidio, a živim ovdje. Toliko sam toga pripremio za vas, dragi moji. Jer sa mnom je dan uvijek baš čaroban, pa pusti sad sram, ostvarit ćeš san. Uz ovaj ćeš trik močko gušter ti plazit i svaki će trik tebe moj prenerazit. Čarobne stvari sve držim tu ja, sve šta bit će baš i prstene sve. U spremniku tom čudno živi stvorenje, zbog njega na gutah se atlantske pjene. A kad nevolja je, šta bit ja vadim, sad gledajte kako to Merlin sve radi. Da, gledajte kako sve Merlin to radi. Čekajte, ili to štapić Zmajo Panže? Da, upotrijebio sam taj štapić za pobjedu nad mojom najvećom neprijateljicom, zlom čarobnicom Morganom. Čini se zaista moćna. Da, ali nije bila dorasla veličanstveno Merlinu. Merlin je mag kojem nema ravna, on najveći je, zna se to odavna. Hvala na tom, ali molim za fokus, jer upravo sad kreće naš hokus pokus. Ha! Baš je zabavno kad štapice vadi, naučit ćete kako to Merlin sve radi. Može! Sad ćemo naučit kako Merlin. Mislim da ste shvatili. Naravno da jesmo. Pa je zabavno kad štapić se vadi, i lako je